Pa pazi, moram odmah koji stopa da kažem da je to Bane Obradović, a naravno postoji dosta menadžera koji ozbiljno rade, kvalitetno rade, ali jednostavno njega moram da izdvojim iz razloga što ja sam tu jedan od bliskih saradnika i generalno sam mnogo zadovoljan kako on posmatra svoje saradnike, kako je imenu vrlo ozbiljnu pažnju prema svemu tome što radi i jedna velika odgovornost stoji na njegovoj firmi da uvek se bude kako treba i mi kažem, mi saradnici njegovi moramo to da kažemo da je on stvarno A-liga što se toga tiče i nama je drago da srađamo s takvim čovekom, tako da definitivno to je Bane Obradović. Ja ne znam šta tu da razmišljam. Dobro. To se odmah kaže. Bane Obradović, on mi je prvi koncert napravio, prvi solistički koncert, a za mnoge napravio i svi su bili oduševljeni, iako ja moram da pohvalim i svoju suprugu koja mi takođe pogađa koncerte, odnosno nastupe preko, ali je tu Bane Obradović neprikosnoven. Pa u ovoj zemlji ima dosta menadžera, ali jedini pravi, po mom mišljenju naravno, jedini pravi menadžer je čovjek koji zaista sve što je organizuje onako kako treba i kojeg ne postoje nešto, neke situacije nepredviđene koji o svemu vodi računa, to je Bane Obradović definitivno. Jedini čovjek kojim bi ja zaista smio da poverim svoju karijeru i ako bi nekom od prijatelja ili neko sa estrade koji bi me pitao kome da poverim karijeru, a hoću da mi karijera bude sve vreme nekom uzlaznom putanjem, ja bih rekao da je to Bane Obradović. Zaista, bez ikakvih onako, znači to je stvarno čovjek koji svoj posao najbolje radi trenutno u ovoj zemlji. Nije trenutno, to već traje već ozbiljan niz godina. Ja imam i svog menadžera Bora Lalevića, ali on je dosta mlad momak. Naravno, moram i njega pomenuti, znači što je, ne znači što sa mnom radi, nego zaista je dobar dečko i učio je od pravi, učio od Rake Marića. Dobro, Raka Marić je naravno veliki menadžer, ali Raka se bavi nekim drugim stvarima, Raku više menadžerski poslove ne zanimaju. On je svoje menadžerski pečat stavio posle dugmeta i svega, ali ako pričamo, znači, o ljudima u zadnjih, kao što smo pričali, 8 godina, ubedljivo, znači, najbolji i jedini pravi menadžer, to je Bane Obradović, definitivno. Pa ovako, dobro je pitanje i bit će dobar i odgovor sigurno. Pa nema puno menadžera pravih u mojoj glavi, kako bih rekao, nažalost. Ali, evo, bit ću kratak. Bez konkurencije mislim na vrstu muzike, odnosno na to podneblje, ne zato što je moj kum, odnosno ja njegov, kumovi smo, nije bitno sad to, Bane Obradović, po meni bez konkurencije, jer se dokazao. Sada ne napominjem silne te koncerte koje je sve organizovao iz ugla u ugao, kad kažem to, od ugla do ugla, velike kilometraža da bi nešto ispalo dobro u smislu solističkog koncerta ili tako dalje. Naravno, Bane Obradović ima dara i neke druge stvari da organizuje koje nemaju neke tesne veze sa muzikom, ali nekom drugom prilikom o tome. U svakom slučaju, kad sam ga već proglasio, što se mene tiče najboljim i najvrednijim, nek se svede i na ovu godinu, nebitno. Samo ću kratko reći da se poznajemo, sem privatno što smo se okumili, i najmanje je bio moj menadžer. Što ja u šali kažem, ti si moj najbolji učenik. I tako dalje. Znamo se od 90. kada je Zvezda bila prvak sveta. E, tako. I tad je, od tada kad znam, bio jedan veliki koncert ovde u Beogradu. Eto, već dosta godina je prošlo od tada, ali odlikuje ga energija, entuzijazam, upornost, volja i sve ono što treba, naravno i jaki čelični živci i ljubav prema svemu tome. I siguran sam da svi koji ga poznaju dele moje mišljenje. Pošto su me pitao ko je po meni najbolji, ne bi sad, da naravno da ih ima još par na koji... Zavređuju, ali mi su pitali konkretno po tebi najbolji. I na neki način sam to i obrazložio. Da budem iskren, pošto ja nisam radio zadnjih 10 godina, nisam ni pratio ko su menadžeri, ali sam imao sreću da upoznam na koncertu Ane Bekute, gde sam bio pozvan kao gost da pevam, i doživao sam jednu izuzetnu prijatnost. Prvo, publika je bila izvanredna i mene je primila izvanredno, i to je bio povod da upoznam Baneta
Obradovića, menadžera tog koncerta Aninog i sada menadžera za moja tri koncerta. Mogu da kažem o Banetu, pošto sam i ja bio menadžer sebi dugo godina, da je visoki profesionalac, da je čovek koji je stekao moje poverenje apsolutno, što je veoma teško, jer ja teško stičem jedno ovako poverenje. U ostalom vreme će pokazati, jer mi tek pripremamo neke koncerte, znači gledamo u budućnost. Za mene je Bane Obradović, a svima ostalima svaka čast, ne kao drugima govore oni kojima su ti menadžeri organizovali koncert. Što se tiče menadžera, to se meri na različitim stvarima, znači po broju održanih koncerta menadžer može da se meri po tome kog pevača, da kažem, menadžeriš i tako da, ali u poslednje vreme, a možda možemo da kažemo i uopšte, ali u poslednje vreme ja mogu slobodno da kažem da ove godine titulu najboljeg menadžera Bane Obradović bez premca iz više razloga, prvenstveno zbog toga što je organizovao prvi solistički koncert u karijeri Šabana Šaulića, iza toga još dva, naravno, koji su ponovljeni. Istu tu stvar sa Anom Bekutom je uradio ove godine i na kraju sa Tozacem, to je ukupno 10 prvih koncerta. Znači, to je nešto što je prvo se meri i sa sposobnošću da ubedi pevače, da im da hrabrost da krenu u takvu varijantu, jer Šaban Šaulić 40 godina karijere nikada imao solistički koncert u Beogradu. I to se pokazalo kao uspešno. Ista stvar se desila kod Ane Bekute i evo, pre mesec dana kod Tozaca. I mislim da je da ne govorim druge stvari i Željka Joksimovića i hiljadu stvari koje je menadžerski odradio vrhunski, na kraju krajeva i nama kao menadžer u okviru Grand produkcije Zvezdama Granda dugo godine i finale organizuje i učestvuje u tim turnejama, to neću da pominjem, ali ovo su tri stvari krucijalne koje ga sigurno za ove godine bez premca menadžer godine. Bane Obradović, malečka ne je. To je on. I mislim da je on sad trenutno za ovde, za ove prostore, najjači. Radi inostranstvo sa, normalno, ali radi Željka i ne znam još koga, ali što se tiče koncerta tu, Sava Centar, ne znam, ni ja, arene, od ovih naših pevača, mislim da je on najjači. Po mom mišljenju, ja sam prisutan i pratim situaciju na estradi, uopšte što se događa, nema boljeg u zadnjih 20 godina, to je Melos Estrada i gospodin Bane. To je oni čovjek koji zna da radi to, koji voli to da radi. A plus toga, što voli, ima tu još nečak. Oženio je moju komšinicu iz moje ulice, njegovu suprugu, zdravo ljudi, oženio je i ona je verovatno doprinela da on bude tako tačan, odgovoran i da bude prvi menadžer u ovoj našoj lepoj Srbiji. Pre više od 20 godina takvo nešto je radio pokojni Raka Đokić. Raka Đokić je radio prve solističke koncerte sa Erom Ojdanićem, Brena, Slatki Greh, Miroslav Ilić, pokojni Toma Zdravković. Naš kolega Tozovac, posle toliko vremena kao Feniks iz pepela, pa to je divno. Ako mu je Bane Obradović pomogao, a mislim da nije samo Bane, nego je malo još neko malo pogurao, to je samo za pozdraviti takvu veličinu, videti ponovo, znači bez menadžera se ne može. A ko može da bude menadžer? To je već sad drugo pitanje. Ima ko je stekao kredibilitet i ima ko može da rade, a ima ko nikada neće steći kredibilitet nikakav i može da radi samo na sitno. Pa znate šta, ja nemam nekakvog iskustva lično sa menadžerima, međutim, siguran sam i neophodno je za većinu pevača, pogotovo za mlađu ovu populaciju, da moraju da imaju menadžere. Po poslednje vreme ja znam one stare menadžere, što se kaže, ali u poslednje vreme vidim da se eksponira i da dosta dobro to radi, vidim iz priče nekih drugih mojih kolega, to je Bane Obradović. Pa ako govorimo o poslednjih 7-8 godina, ja moram da kažem da najviše sarađujem sa Banetom Obradovićem, koji se je dokazao zaista u ovom poslu i mislim da je on zaista najbolji menadžer, iz prostog razloga što je napravio i organizovao najviše koncerata naših najvećih umetnika, kako u areni, tako i u Sava centru. I njegov rad, trud,
znanje u poslu, vrednoća i sve ono, mislim da je sazreo i da je stekao neophodno iskustvo koji su možda imali nekada Raka Đokić pokojni i tako dalje, Mumin iz Beogradske strade, i jednostavno, eto, njega bi izvojio kao menadžera koji zaista zaslužuje pažnju i za koga mogu da kažem da je trenutno najbolji na ovim našim prostorima. Po meni je broj jedan Bane Obradović. Stvarno je velemajstor u svom poslu i da organizuje i da napravi koncerte i da evo sad se vidi po ovim zadnjim koncertima što je uradio za Tozovca, za ekipu, tako da će Bog da jednom i nama organizuje koncert. Ja sam stvarno dugo godina ovim muzičkim vodama i kao muzičar i kao pevač, ali stvarno Bane Obradović što se tiče narodne muzike i pop muzike i zabavne, da kažemo, ostavio je veliki trag i očigledno ta 20 godina, znači 2013. mu je jubilej, i stvarno to zaslužuje, jer je stvarno odradio mnogo koncerata i radio je sa mnogim pevačima. Ja sam bio od svih tih koncerata, bio sam gost Sinanu Sakiću na Natašu, bio sam i ovako kao publika kod Tozovca, sve to fenomenalno odrađeno, i kad je Bane u kombinaciji, to je sve podmazano i mora da bude super organizacija i sve ostalo. Ne bih imala to ime da vam večeras saopštim. Meni, uglavnom, sam ja bila zadnjih 10 godina najbolji menadžer. Naravno, imam menadžera i imam ih svuda. I po Bosni, i po Srbiji, i po... Što ima sarađujete, naravno. Da, ali sad da se nešto zadivim baš nekom, nemam to ime, verujte mi. Imam ga, ali to nije moj menadžer i nije, ne radi sem Dina Merlina nikog. To je Asim. Pa ovako, ja moram prvo da obrazložim pre nego što kažem konkretno o kome se radi, pardon. Moram da kažem da Grand Produkcija zaista ima sjajne menadžere i da sa svima naravno sjajno sarađujemo, ali nekako čovek koji se poprilično izdvaja od ostalih i gospodin sa kojim mi takođe sarađujemo i koji je onako naš veoma blizak prijatelj Grand Produkcije je naravno gospodin Bane Obradović, i on je zaista jedan profesionalac koji zna da radi svoj posao, što naravno govori i to za koga on radi, da radi za najveće imena i za najveće zvezde. Pa ti to bio najveći menadžer svih vremena. Ja ne radim s menadžerima, ali ono ko vodi estradu, ko osmišlja, ko misli, ko vuče dobre poteze, ko pravi zvezde, to je meni menadžer. Nisu mi oni menadžeri ono što skidaju kajmak kao sa naših sira. Ali misliš da je lider Saša? Ja ne radim, šta misli da je Saša? Najbolji? Da. Pa najbolji, dobro, Bane Obradović, onda, ko ima još broje? Pa čekaj, kako se zove onaj? Raka Marić, dobro, stari, Sale, dobar, onda dobar je ovaj, što radi sa Joksimovićem, broj, kako zove čovjek? To je Bane Obradović. To je Bane Obradović? Pa to je. Pa ne, eto vidiš. Pa najiskrenije, ja nemam menadžera, ali po nekom mišljenju mom i mojih kolega mislim da je to Bane Obradović. Znači, pored svih ovih koncerata koje je napravio poslednjih godina, mislim, ja bih ga proglasio za najuspešnijeg. Upravo mislim da je Bane Obradović jedan čovek koji stvarno to zna najbolje da uradi. On je to i dokazao, tako da ću takođe ja da uradim jedan koncert sa njim. Mislim, samo on to može da uradi, svaka čast svima, ali oni za to. Pa dobro, Melos Estrada je, bar po meni, sve što je radila, bilo je uspešno, bilo je onako odrađeno kako treba, a to je za nas pevače, muzičare, umetnike velika stvar kad neko stoji iza toga, a iza vas stoji Bane Obradović. Onda, Bane, sve čestitke tebi, ćemo da pravimo solistički koncert. Ja mislim da je to Raka Marić. Dobro. Pa ima tu dosta dobrih menadžera, ali rade sa manjim brojem, recimo, pevača. Recimo, posle Rake Đokića, tu je Bane se pojavio, mislim, i napravio stvarno haos, i dobro to radi, kvalitetno, profesionalno, što je najbitnije. Pa ajde, ima tu još kojih, da, koji rade, mislim, ima kvalitetnih kod nas stvarno, samo
ne mogu da izađu do izražaja. Ne znam zašto i to je to. Pa svakako Raka Marić, Bane Obradović, mogu nekoliko da ih pomenu. Naravno, kako da ne. Raka Marić, Bane Obradović, zatim, samo malo da se setim, vrlo je poznat Pecikoza. I tako. Šta ima novo? Bane mi je ono vrh vrhova, da. Da vam kažem jednu stvar, ne mora ni 7-8 godina, ja sam već na estradi 11 godina, s obzirom da čovjek traje punih 20 godina, to je Bane Obradović svakako. Pa naravno, moj komšija Bane Obradović, ko će koga ako ne svoj za svoga. Pa mislim da je Bane stvarno u poslednje vreme vodi karijeru uspešno, veoma uspešno, Željka Joksimovića. Uradio je koncert, tri u stvari koncerta Tozovca na kojem sam i, na jednom sam i ja bila, naravno i uživala sam. Koga beše sad sprema, ne znam sa šta je aktuelno. Beku tu jeste, to je bilo prošle godine. Tako da mislim da je Bane trenutno broj jedan. Pa mislim da se tu Bane Obradović izdaja, potom nije zanemart Nikolu Iđana i tako redom. Pošto ja uglavnom radim sam, ne radim s menadžerima, obično mene za svirke, one koje ja radim, zovu moje kolege muzičari, ali znam ovako, znam Baneta Obradovića, Sašu Dragića, Ganeta Pecikozu, to su otprilike ljudi koje ja ovako srećem i znam da se ozbiljno bave Saša Obradović, njega sam ispustio, tako, koji se ozbiljnije bave menadžerstvom. Neko možda izdvojio onako? Pa ne znam, svi su, ne znam, stvarno ne radim sa njima da bi mogao da napravim neki otprilike reper koje, ali znam da su popričamo, kolega. Znam da su otprilike to ljudi koji se ozbiljno bave ovim poslom, znam da Bane jako dobro radi, Saša jako dobro radi, Pecikoza je radio ono vreme, mislim, kog se ja sećam i čuli, to su sve otprilike, ajde da kažemo, mali prostor je ostao gde bi, bivša ex Jugoslavija, mogo si da kažeš opet ono vreme, zna se, bio je najjači pokojni Raka Đokić, onda su to vremenom ljudi generacijski kako su dolazili jedan za drugim, ovo sve što smo nabrojali po meni su ozbiljni menadžeri. Po generalno Bane Obradović, Raka Marić, koji nije tako aktivan, ima odabranih par pevača sa kojima radi. Prosto moram da kažem i da normalno naglasim da jedan od najboljih menadžera je svakako menadžer koji je meni organizovao moj prvi solistički koncert u Beogradu, a to je Bane Obradović i Melo se strada, znači to je neizbežno i a i da ne kažem to je, mislim da bi me Bane ubio pošto smo ja i Bane dobri prijatelji. Haha, šalim se, mimo toga Bane je zaista fenomenalan menadžer, fenomenalan organizator i mislim da to jako, jako dobro i profesionalno radi. A pored toga ono što ja jako cenim i poštujem to je da je dobar čovek, jer za mene je to na prvom mestu, možda tako biram menadžere sa kojima ću da radim, a sa kojima ne. U svakom slučaju izbor pada na Baneta. Realno u zadnjih par godina neka to bude Bane Obradović, zato što jeste to tako i mislim i smatram da je on sve naše najveće zvezde je prvi i pravio velike koncerte i Eurovizije i sve ostalo. Nisam baš najupućenija u to, ali znam da je uspešan u tome i on ima sve najbolje pevače, nema.